Možeš, ajde. A moram naštim kameru, brate. A hoćeš izađi iz auta da vidimo auto ili? Evo, da vidimo brate, tebe prvo, da vidimo tebe da znamo da je tvoj. Pokaži nam se prvo. Da vidimo tebe prvo. E, znam kod koga kupuješ škole. Kod koga? Pa sve tablice te Pančevo VT su. Ček, dupali. Pokaži kola. Znam je sve tablice Pančevo. Pa VT uglavnom, ali eto ta nije. Pa nije ova. To VT ne zavisi od toga koga kupujem, nego koje ponedu znači, dođe. Ođe idu u tablice L27. Jel dobar? A ne može da vas vozi obije, mora samo jedni red vosijed. Mogu njih dvije, šeće će Biljana Vanji u krilo, može li? Vanja je li dobar? Pozadi, može će biti Vanja Biljani u krilo. A zašto ne, ja jadnica uvijek pozadi, moram da sedim, znači muka mi je više. Zato što si mala. Znači muka mi je više. Samo uzmi flašu vodke i stavi brate ispred. Biljana će odsediti na glavačku. Ne ceri, delit ću. Stani, gdje ste vas dvije da vas pokupimo ja i delit sad? Evo nas kod kuće. Hoćete stvarno da napravimo live stream sad? Ajde. Hoćete? I onako nam je dosadno. Ajde, pravimo live. Morate mi pošljati, jel ste zajedno ili ste odvojeno? Odvojeno. Ali najbolje bolje zaći. Ajde, upovanjam, kapiram da je bliže. Gde si sad? Ja sam na Vračaru. Ja sam ti bliže, na Voždovcu. Pokupiti samo Vanju onda, pa se prvo znajte na live-u. Gdje si ti Biljana? Ja si na u tri kuće. Delić nek pokupi Biljanu. Delić ti pokupi mene, da. Lušo, pokupi samo. Alo, Lux, upozno si mog Mića koga pošaljem po Biljanu, ima da je odvedu se Jezarsku šumu. Ima da je pobjede sa Simijem. Joj, taman preživljavanje part 2. A hoćete sad što preživljavate? Pošaljimo... Gledaj. Biljana je u kurcu, ja bi morao da gasim live. Idi ti po Vavanu i zovite nas na video. Ajde, može. Stani bre.